Pre oko mesec dana, jedna objava na Facebooku postala je viralna. Zato smo mi danas u Pirotu i razgovaramo sa Darkom Božićem. Dobar dan i dobrodošli u 15 minuta. Dobar dan, bolje vas našli. Šta je to bilo tako specifično u privođenju jednog vozača što je nateralo ne znam koliko hiljada ljudi da to podeli na društvenim mrežama i bilo je mnogo komentara? Pa evo ovako, tog dana čekao sam autobus sa svojom ćerkom i pažnju mi je privukla policijska patrola i u toku je bilo kažnjavanje jednog našeg sugrađanina na malenom motoru. Policijski službenik je njega, što sam kasnije ispričao sa njim, saznao da ga je sustigao sa upaljenim rotacijama kod velikog mosta i onda ga sproveo sa upaljenim rotacijama do hotela gde ga je zapisao. U to isto vreme, četiri velika džipa su proletela gde niko od putnika nije bio vezan, policijski službenik to nije konstatovao i to je u meni izazvalo veliki revolt. Ja sam kasnije to podelio, to svoje iskustvo i na Facebooku i ta objava je vrlo brzo postala viralna, naime lajkovalo je preko 5000 ljudi. I razlog tolikog broja lajkova je zato što je svako proživljavao neko svoje ranije poniženje čitajući tu objavu i smatram da je neprimereno da se sa upaljenim rotacijama juri ovako mali motocikl i naš sugrađanin koji je inače bio u radničkom modelu i sa kacigom na temperaturi od plus 40 stepeni, a da ovakva velika vozila, odnosno džipovi, prođu nekažnjeno, a zapravo su trebala biti. Vi u stvari niste to snimili, nego ste to lepo opisali i to je bilo mnogo i podeljeno i izazvalo je velike reakcije u Pirotu. Da, ja sam to opisao onako kako sam doživeo i jednostavno nije me strah zbog toga i da ću trpeti neke posljedice ili pretnje. Jednostavno ja sam to morao da kažem zato što je knedla u grlu bila toliko velika da jednostavno nisam mogao da izdržim. Kažete, nije me strah zbog toga, vi ste po zanimanju profesor, radite u jednoj školi, u slobodno vreme, na jedan drugačiji način, dopunjujete budžet, evo mi hvatamo vreme da snimimo emisiju između vaša dva posla. Da, ja sam inače profesor u tehničkoj školi u Pirotu, već 11. godinu, a za letni raspust vozim autobus u gradskom saobraćaju. Zašto bi trebalo da nekoga bude strah da javno govori o svojim osjećanjima i zapažanjima u društvu? Pa pazite, ljude je generalno strah da govore o svojim problemima, poniženjima, zato što se boje, prvenstveno se boje za svoju egzistenciju, da ne izgube radno mesto, da sutra ne bi imali nekih problema ili da njihovi planovi i ambicije ne bi bili, jednom rečju, zatvoreni u budućnosti. To su osnovni razlozi, mislim da su razlozi čisto finansijske i egzistencijalne prirode. Ja nisam takav i jednostavno ne bojim se ni revanša, ni bilo kakve osvete. Ono što je najviše privuklo pažnju su komentari ispod te objave. Vi nijednog trenutka niste rekli da vozač koji je bio na motoru nije počinio prekršaj, on je kaznu i platio, je li tako? Vi ste se ponudili da tu kaznu vi platite, ali ste ukazali na to da je jednostavno policija ostala slepa za prekršaje koji su se dešavali u pozadini. Tako je, znači oni nisu reagovali na bahatu vožnju tih velikih vozila, odnosno džipova, a zaustavili su čoveka u radničkom modelu na motoru i njega kaznili. Naravno, on je prekršaj upućen kod sudije za prekršaj koji će odrediti visinu kazne. I ja sam kasnije tog čoveka pronašao, zapravo javila su mi se njegova deca, ja sam njega upoznao, mi opisao situaciju kako je on doživeo. Šta su vam rekli kad ste se videli? Po njemu je bilo drago što sam to opisao na internetu, on je čovek stariji koji nema profil na tim društvenim mrežama, ali mu je drago što sam to podelio i što je jednostavno to videla cela Srbija. S druge strane, ja sam se ponudio da njemu platim kaznu u potpunosti, on je jako dostojanstveno, odbio je, ali je prihvatio da podelimo kaznu. A i neki drugi ljudi su se nudili da pomognu oko plaćanja kazne? Da, bilo je puno ljudi iz Srbije i iz inostranstva, nudili su se da plate kaznu u celosti, međutim, eto, ja i on smo bili brži, dogovorili se i kazna će biti plaćena. Kako bi izgledao život kada bi svi ovako ukazali na neke nepravde? Ili mislite da bi se zajednica malo više plašila? Ja mislim da bi bilo puno bolje
jer javnost mora da reaguje na sve neprimerene aktivnosti, na nepravde i da bi napravio prvi korak u tome, ja sam oformio Facebook grupu koja se zove Glas Pirota i stranicu Glas Pirota, gde će svako moći da govori o svojim doživljenim nepravdama, poniženjima u ovom gradu i jednostavno prvi korak u svemu tome je oslobađanje straha ljudi, jer problem ne može biti rešen ako se o njemu ne govori. Iz ovih desetak dana o čemu su pisali Piroćanci? Pa puno portala je prenelo vest i neke hrabrije televizije, između ostalih i vi. Ja se na tome vama jako zahvaljujem, zato što to doprinosi tome da ovoj pojavi, koja verujem i da nije samo u Pirotu, da čuje cela zemlja i da apelujem da se ovakve stvari više ne dešavaju. Šta sam još hteo da kažem? Mi generalno kao društvo i kao grad smo zarobljeni. S jedne strane se nalaze bahati moćnici i policija koja se njih boji, oni njih ne smeju da kazne, ali treniraju strogoću nad onima koji ne mogu da uzvrate, koji su slabi, plašljivi i tako dalje. Mi generalno kao društvo, odnosno Srbi, možemo da izdržimo puno nepravde, možemo da izdržimo i tifus i bolest, ali smo jako bolećivi na nepravdu, naročito kad je to nad slabijim i nemoćnim ljudima. A na Facebook grupi Glas Pirota, je li tako? Da, Facebook grupa se zove Glas Pirota. Šta su tu pisali Piroćanci? Pa oni su to iskoristili da kažu, da pišu o temama koje njih muče i jednostavno za neka svoja poniženja koje su doživjeli u sistemima, odnosno u institucijama u ovom gradu i u zemlji. Pa ja mislim da će sad malo institucije da prate tu grupu pa da vide ko je prozvan? Pa ja ne znam, to ne mogu da kažem. Ono što sam ja mogao da uradim, ja sam to uradio i ne kajem se apsolutno ničega što sam do sada uradio. A što su vam rekle kolege? Evo, uskoro počinje školska godina, ali bilo onih koji su rekli, pa dobro, šta ti je to trebalo, pa ili znaš? Bilo je, naravno, ali sa druge strane, u privatnim razgovorima javljali su mi se i policajci, i sudije, i advokati, i svi su bili na strani tog čoveka i mene, i puno čestitki sam dobio i od viđenijih ljudi, a i od nekih istinskih boraca za istinu i slobodu. Je li to donekle smatrate da je bila vaša odgovornost i kao profesora da ukažete na ovakve stvari? Da, ja sam i u svojoj objavi stavio, odnosno napisao da se stidim ukoliko sam ja na neki način doprineo da takva bude omladina i da se stidim ako sam tako na taj način vaspitavao decu da sutra mogu da se nad slabima i nad nemoćnima da treniraju zakone i svoju moć. A učenici su vam se javljali? Jesu. Šta kažu? Pa uglavnom su to bili pohvalni komentari i drago mi je što su se javili u komentarima svakako. Šta biste promenili u Pirotu? Pa, šta vam nedostaje najviše? Pa nedostaje mi aktivizam građana. Građani su uplašeni i ne smeju da komentarišu o stvarima da ne bi bili sankcionisani od strane političara i da ne bi možda njihove ambicije u budućnosti bile zapečatjene. Mnogi kažu da se društveni aktivizam završava na mrežama i da ljudi kada treba da preuzmu neku konkretnu akciju, tu već postaju nedovoljno ažurni. Vi ste ovom akcijom pokazali da to nije tako. Ja sam pokazao da je osim toga što je potrebno o temi govoriti, da je potrebno da se osim što je potrebno da se o njoj razgovara, da je potrebna inicijativa i da se sa inicijativom ide u promene ponašanja nekih institucija i uopšte i na lokalu, a kasnije i na Republici. Mi ne možemo da menjamo stvari u zemlji i Republici, ali u našem gradu možemo da izvesne stvari dovedemo na meru koja je, da kažem, prihvatljiva. Darko, hvala vam što ste nas ugostili u Pirotu i što ste govorili za emisiju 15 minuta i nastavite ovako da vaspitavate i edukujete učenike i u učionici i van nje. Hvala vam što ste došli. Opet ćemo kada bude bilo prilike. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.